vi ste dugo u ovom poslu, imate bogato iskustvo i posebno u veterinarskom poslu. Recite mi, šta je po vama jedan od gorućih problema, ako ne sada, biće uskoro? Šta to prepoznajete i šta biste apelovali ljudima kada je stočarstvo u pitanju da se menja, ne bi li došlo do tih... Sigurno jedan od gorućih problema kulini lazi koji mogu da se pojavi sad 1. jula, koji je odložen do 31. decembra, je mleko i uvoz mleka iz Evropske unije. Ako ništa ne uradimo sa tim i ako ne budemo organizovani i spremni, dočekamo taj slučaj kada ćemo moći mleko dovezemo iz Evropske unije po znatno nižim cenama nego što je kod nas. Drugo pitanje, kako oni uspiju da proizvedu to mleko za 20 eurocenta ili za još nižu cenu, ko subvencioniše njihove proizvođače i kako oni dolaze do tržišta da mogu po tim cenama da proizvode, to je već pitanje za neku drugu stranu. Ali mislim da možemo mi kao firma velike probleme da imamo ako se ništa ne uradi na tome. Ja uvek razmišljam šta ćemo mi da radimo ako stočari prodaju svoje krave, šta ćemo mi da radimo, znači nemamo ni svrhu našeg, neće biti svrha našeg postojanja. Ja kad god idem na terenu, idem 22 godine, radim na terenu, sad sam malo više u firmi, ali stalno idem, obilazim terene, veliki problem neće biti mleko. Znači, sami proizvođači moraju naći nekako da se organizuju. Imam par malih mlekara u Pirotu koji rade uspešno, nemaju probleme sa prodajom, teraju nešto proizvode u Beogradu. Znači, samo njih treba malo neko da organizuje, a moraju oni sami da počnu sa malom organizacijom. S opštinom Pirot imamo odličnu saradnju, odlične usluge i odličnu pomoć su pružali samim proizvođačima. Mislim da je opština Pirot sa opštinom Jagodina, sa gradom Jagodinom i sad i grad Pirot, da su najviše pomogli svoje poljoprivredne proizvođače i mislim i u ovom trenutku samo treba da se napravi neko udruženje poljoprivrednih proizvođača, da se ode do predstavnika opštine, da će nam sigurno izaći u susret. Ako male mlekare mogu da prave odlične proizvode i da prodaju, verovatno jedna veća mlekara kapaciteta, možda 20-30 hiljada litera dnevno, bi mogla da reši probleme svih poljoprivrednih proizvođača. Onda staje problem deplasirati, znači, odgovarajuće mesto. Mislim, u saradnji sa opštinom, da bi taj problem veoma lako se rešio i sigurno bi se povećao broj stoke. Niška mlekara je jedna mlekara koja nije iz Pirota, ali jako puno pomogla razvoju poljoprivrede i stočarstva u Pirotu. Davali su mnogima ljudima avansno koji su koristili to za povećanje svog stočnog fonda. Sad je Imle kupio nišku mlekaru i prvi problemi nailaze. Neće da otkupuju od malih proizvođača, nemaju interes, malo strožije uslove su postavili oko broja somatskih ćelija. To je u redu, treba da se ide na higijeni mleka, ali ne može to odjednom. Znači, mi nismo u mogućnosti, naš proizvođač, ni u mogućnosti da sve te uslove ispuni, ali postepeno svakako treba se ići i na tome. Mislim da je to najveći problem što se tiče seljaka i stočara koji se bave tim. Oni hoće da rade, ali naravno imamo mladih koji počinju da stavljaju malo i to na papir, da li imaju interes ili nemaju. Niko neće danas da radi bez interesa. Ranije mnogi stočari su radili bez interesa samo da bi nešto radili. Ali krupna ekonomija, znači, zahteva i računicu, znači, da se radi, ali mora nešto i da se zaradi svakako.